Zapamtite dobro. Sa Beogradom nešto i možete, bez Beograda ništa ne možete. Kogod bio na vlasti u Beogradu i koliko god da ste ljuti na Beograd iz ličnog razloga ili zato što mislite da objektivno postoje razlozi za to. Još jednu stvari se ne slažem, Nikola. Ti 2 puta nas upozoravaš Beograd, pa Beograd. Slušajte, da vam kažem. To me podsjeća na ono da postoji suštinsko mišljenje u ovom narodu da mu Beograd ne treba. Nikada u istoriji to nije bilo. Nikada u istoriji srpskog naroda nije bilo autonomaštvo. Ovde u najmanje, kad je bilo najteže, ovaj narod je čeznuo za Srbijom. Čeznuo je za Srbijom. Ja imam mnogo priča, imam događaja koji bi mogli da ilustruju, ali neću o tome, nemamo vremena. Dakle, Beograd, nikad nemoj više, molim te, i kao da kažem ako, ajde da kažem prijatelja, nemoj da nas upozoravaš na to, jer nas to vređa. Hej, nemojte da su Beograd. Pa mi smo Beograd, mi želimo Beograd. Ja sam govorio o autentičnoj srpskoj policiji, ali sam rekao, ona treba da bude stub Srbije, preko koga će Srbi da učestvuju u kreiranju i izvršavanju politike, a ne autonomaštvo, a ne neko ko će da beži iz Beograda, od Beograda. Ne, Beograd je naša šansa i mi to znamo, kroz istoriju znamo. I kada u neko vreme, kada nas je i krajem 19. veka, ti si čitao, kada je tadašnja vlast imala neku, nije baš bila maksimalno angažovana i zainteresovana za nas, i tada smo mi želeli Srbiju. I danas želimo Srbiju. Danas želimo Beograd.